Kleber. Ah. Jao, kad me herce nije ufatio. I pozdrav svima, ljudi, ja sam Ali, dobrodošli na još jedan novi video. Ljudi, izvinjavam se, nije bila već 13 dana, ljudi. Nisam imao sam, ljudi, praksu na poslu, tako sam se izmario. Znači, nisam mogu da bukvalno snimim niti jedan video, ali sad idemo vrlo jako ovaj februar da zaksamo 200 subscribera, ljudi, vidim 60% vas se nije subscribevalo, gledate Halda, ljudi, hajmo ljudi, zagrmite tim lavi subscribe, like, ne morate nudara, samo ba taj subscribe. Šta ćemo danas, on nema pojma, ićemo malo oko moje kuće, ne, ćemo šetati, ja tu da ponesem slušarice, koje imam trenutno na ove, sad ću da pokažem, ljudi, to su merak slušali, sve, znači, Samsung slušarice, kogod koristi Samsung S10e, znači ovakve slušarice dobijete to kad ustatnete uho ili ga ovako zadijete ko neka baralina, balelina, bararina, ili sine, znači ovako stavite slušarice i ona vi se glumite, rekao ti, gdje ja znam, pa pogrešna sluška. Znači ovako stavite i ona sad vi nešto ono, onda vi se gumite ono neko ti ja sad ono ovako naš. Dođeš ti ovako i ono hajmo, ono gledao sam jedan video, znači ovako lik, znači ovako lik, može smiješno, znači na akciju tog videa, kraj 59, mora jedna sekunda, taj 10 sekundi, znači lik ovako staje, znači, čeka, nema džabe, dobro, slušam te, buh te, znači, gledajte video, znači ovako, čekaj, znači, ako liga dođe, znači, neko bace novi video, nema veze, znači, lik se napio, znači, pije, završio, posle ode pivo, znaš, i ovako, nacdo, na snijegu, ono, na snijegu, nacdo, ne, tiđe, ovako, boks, ovako, grugo, znači, ovako, vide, tamo, ovako, ne mogu, ako video skupi 10, ne, 10 lajkova radi Instagram, gledam, smijem s Instagram videima, eto ko ja radi, ako bude ovaj skup 10 lajkova, snimam Instagram video, smiješne Instagram video koje radi, ali taj lajk i subscribe, ljudi, šta čekate, boli, što čekate, isi sam Janko, znači, Ode mi ne vea. Ode mi ne vea. Ljudi, pitate šta će holu ne vea. Ali ne vea. Pardon, znači. Ne bi dobio slučajno. Copyright zbog reklama to. Niko mi je platio, tako da, znači, krema, dobra krema. Ni vea, znači, nije se da je reklamiram, ali ljudi kupite, znači, gledaj Lenova. Ovo ne gledajte. Daj lanova, ovo mi je s posla. S posla, ljudi! Ne, spune kao boljka. Nije čubulja. Ovo smo se udali ovdje. Ovdje smo brkove, neko da gledaj, znači, ko djetija. Guzam. Pi! Ja, moji ljudi, ne znam šta da vam kažem, hladno je, hladno, ljudi, nisam grijanje uključio, ljudi, hladno, hladno, gledaj sam malo pogleda, gledaj pogleda, švabo, sine, švabo napravio, sve kanica prupljenu kanu, švabo, sine, gledaj, švabo, idemo, 1, 2, 3, 4, 5, odmah na 5, sad kad radijator eksplodira, sine, malo pogleda, ono, ovo je kuća ovo komšije. Ovo
Gdje komšija? Eno ga! Ne, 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 ga vidite, bože. E, a! Eno komšije! Ne vidite li ga? A, evo! Komšija! Koji dolazi sa... Granči... S grancom Mađarski. Vojvodina, ja mislim da je. E, ono... Ovo... Neka kuća. Na što? Znači, to je to. Misli da nema ništa. Ljudi, zabavno. Ovo ostatak će, misli da će se sad 5 minuta da se subscribe-ate na moj kanal. Ako niste, razgrmite ti 200 subscribera da odemo u novu godinu sa 500 subscribera. 5 i 50. Pao mi je dušek. Pao mi je dušek, pao mi je dušek, znači ovako ja, čudu čudo je rad, la la ma na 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 na. Ljudi, učinu se plesa, gledaj se do... Gdje da stavim telefon, neću učke sam. Znači to, un vale, molto bella, fui d'un bel, un come fai, no, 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 uaa, Michael Jackson, uaa. Ljudi, to je bilo to da ovaj video, kratki video, šalio sam se da vani neće biti nikakvo polsko istraživanje. Ljudi, ostaj like, share i subscribe. Ljudi, hajmo da ovaj godine zagrmimo, da pređemo 50, 50.000, 500 subscribera, hajde molim vas ljudi, nemojte gledati da nisu subscribe-ali, to meni jako mnogo znači, vama ništa ne znači, kaže samo hajde, mogu gledati samo like, možda vi nemojte subscribe-ajte se. Pa tu sam se trenirao ljudi, ima, on gledao se baka prose videi. I gledaj, Višićko Janke u prvom videu, oho, šta sam, pardon, znači, riješio sam samog sebe, a bogam Janka. Ne daj Bože, da nastavi sad dis na mene, sine, bilo bi ovako rime. Jo, ja, tu mu, ja. Sad kad bude ovo moja mama gleda, reći rodila sa sine ludo, to vjerujem. A to je to, ako ste vidio ovaj video, znači ljudi, sutra odmah novi video, znači, ko zmija, znači, ovako, a udari se, nema veze. 7 minuta, ljudi, video je mrak. Upala mi dlakat kosi. Ljudi, frizer mi ošišao glupo. Čizu mi zado. Vi znači nije lijepo je zabacio, bože, ode me. Vidi, znači, hladno mi po glavi. Ne znam gdje mi je kapa, a ne, vidi, to je to. Ljudi, uživajte ostatak dana, ljudi. Ko ja. Sklekove trenirajte, ko ja. Ljudi, ko bak pras. A mi te vidio, a to je postro.